Dobro jutro, Srbija. Dobro jutro, kolega Matić. Dobro jutro. Ja sam novinar starog kova. Kad sam ja počeo se bavim novinarstvom, bilo uobičajeno, ako nešto napišeš, ako neko odgovori, ti mu objaviš demanti, ispravku, svako je imao pravo da demantuje i onaj ko se pominje u tekstu i građani koji nađu neku grešku novinaru. Zato objavljujemo i demanti Dragana Đilasa povodom emisije od 19. novembra 2020. Kada se pojavila reč da li je on zaradio 619 miliona evra ili je to bio promet njegove firme i postavilo se pitanje da li on to uopšte ikad demantovao jer se to često ponavlja u medijima i dobili smo demanti Dragana Đilasa. Ne pada mi na pamet da se povlačim po sudovima kao drugi i mi ćemo pročitati njegov odgovor. Netačna je tvrdnja da je kompanija Direct Media, u kojoj sam bio suvlasnik, u periodu kada sam obavljao državne funkcije, prihodovala 619 miliona evra. Kompanija jeste bila najuspešnija i najveća kompanija u oblasti medija biznisa, trgovine reklamnim vremenom i sportskim pravima na teritoriji cele bivše Jugoslavije i dela centralne Evrope, ali ukupan prihod je bio manji od navedenog. Netačna je tvrdnja da sam ukrao jedan jedini evro, o čemu govori činjenica da se protiv mene, iako 7 godina nisam deo vlasti, nije vodila ni jedna istraga, nije podignuta ni jedna krivična prijava, niti se protiv mene vodi bilo kakav sudski postupak. Tvrdnja Milomira Marića da nisam nikada demantovao optužbe koje protiv mene iznose funkcioneri SNS-a na čelu sa Aleksandrom Vučićem su apsolutno neistine, ni te. Demantovao sam više puta, a protiv onih koji su takve laži iznosili ili prenosili sam podneo desetine tužbi. Do sada sam dobio ukupno 32 presude, među kojima nekoliko baš za ovu tvrdnju kojima je sud potvrdio da su te izjave lažne. Biznis u kojim se bavila kompanija, čiji sam bio suvlasnik, bio je, nema nikakve ni direktne ni indirektne veze sa politikom. Kompanija Direct Media je pre mog ulaska u politiku bila regionalni lider u medija biznisu sa ukupnim prihodima većim od 35 miliona evra. Nijedan jedini evro tih prihoda nije dolazio od strane države ili državnih firmi, jer sa njima Direct Media nije sarađivala. Njeni klijenti su najveće svjetske kompanije Henkel, Telenor, Pepsi Cola, Beisdorf, Wrangler, Banka Intesa i mnogi drugi. Ovo je bio demanti Dragana Đilasa. Evo, naš gost je Žarko Rakić. Žarko Rakić, novinar ovog jutra sa nama. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Evo, i ti si stara škola, i ti si da se ne ide na sud, nego da se demantuje. Pa bolje da se ne ide na sud, ali dobro kad se demantuje, posebno ako procenimo u novinama da smo možda pogrešili. I dobro je da se zametne polemika, mislim, uopšte nije... Ne treba kriti, mislim, ni greške, niti tako neke problematske stvari. Sad ne znamo baš tačno. Ovdje je bio nesporazum da li je to bio promet firme ili je prihod. To se kod nas često meša. Lepše izgleda kad se promet predstavi kao prihod i kao profit. Dobro, mislim, brojke nikad nisu dokazane sasvim precizno tako koliko je ko zaradio, to je teško dokazati. Ima tu neke druge stvari što se u toj celoj priči o navodnom bogatstvu ili zaista bogatstvu gospodina Đilasa ne ulazi dublje u te priče kako je to funkcionisalo, mislim, tada u medijima, posebno elektronskim, taj sektor oglašavanja je bio... Imamo izveštaj Verice Barać koji je bio dugo tajna, sad je javan, ali žena je umrla, znamo šta je sve preživljavala, retko gde je mogla da govori, jedina emisija, to je bila Ćirilica, gde ona često gostovala i govorila šta se radi u tom medijskom biznisu i čak su bile neke primjere i Evropske unije o monopolu u medijima, oglašanju, bilo je tu svega, ali neka sud o tome raspravlja, nismo mi merodavni. Naravno, naše je da prenosimo sve, šta god ko kaže. Da li ti je iznenadio oproštaj od patrijaha Irineja? On je različit patrijah, čovjek miran, diplomata, iako je u nekim ključnim momentima znao i da kaže vrlo bolne istine, kao kad je govorio o položaju srpskog naroda u Crnoj Gori. On jeste rekao da je on, kao da je u vreme NDH, crkva je bila pod udarom
predsjednik Milo Đukanović najavljivao na stranačkom skupu da će napravi novi narod, novu crkvu. Patrijarh se suprotstavljao tome i on je bio malo i senke i imao je čak i sukobe i sa vladikama, mitropolitima. Nije on imao apsolutnu podršku čak ni crkve, a kamo i političara. Pa jeste, ovo što je svakako pada u oči, to je da je oproštaj Srbije od svog patrijarha puta Irineja bio sasvim drugačiji nego nekim ranijim prilikama. Zasećamo one velike kolone koje je pratila patrijarha Pavla tako do manastira u Rakovići. Izvinjam se, ali ne smemo zanemariti činjenicu da jeste tada bio svinjski grip, ako se ne varam, ali nije statistika, nisu brojke bile ovakve. Epidemiološka situacija je mnogo teža danas nego što je, verujemo, tada bilo i mi znamo da je krizni štab u petak zasedao, da će od sutra biti apsolutno nove mere, jer imamo jako veliki broj zaraženih, jako veliki, nažalost, broj preminulih. Tako da, shodno tome, ovo je moralo. Jeste, ali mislim da je ovo bilo sasvim primereno, mislim i da je bilo u stvari... Ali su dva različita patrijarha bili, i Irine i Pavle, kao što ljudi nisu razumeli ni patrijarha Germana, koga su optuživali da je crveni patrijarh, da se previše pokorio vlastima, a kad se sabere, on je uradio mnogo za crkvu koju su komunisti gazili i progonili i on je jedini način izabrao da sačuva crkvu. Tako je Irine je bio diplomata više, a dok je Pavle bio više sveti čovjek, živi se. Jeste, ali sigurno ćemo patrijarha Irine pamtiti po Crnoj Gori, dakle po... Da, on je rekao odlučno u onom času to što je trebao da kaže. A, jeste, i imao je uspeha u toj svojoj borbi. Ljudi su mu poverovali, i njemu i mitropolitu Amfilohiju. Jeste, on kad se uključio u celu tu priču, sve je dobilo potpuno drugačiju dimenziju i zaista, mislim, sigurno ćemo pamtiti po tome da je na neki način sačuvao i očuvao Srpsku pravoslavnu crkvu u Crnoj Gori i to je verovatno nešto što će ostati većno zapisano u njegovim biografijama. Ali evo, mi nismo razumeli značaj crkve u ovim vremenima. Govorilo se da je crkva, kao što Milo Đukanović je ponavljao, je opijum za narod, kako su govorili komunisti, da je nešto iz srednjeg veka. Međutim, pokazalo se da je crkva temelj naroda, da Srpska crkva je bila u stanju da uradi ono što političari nisu bili u stanju na rušenima Jugoslavije sa novim državnim granicama, sa interesima velikih sila. Crkva je jedino mogla da očuva srpski narod. Očuvala ga i u tursko doba, pa i sada, poslije raspada Jugoslavije. Naravno, to je nepobitna istorijska činjenica koja se samo dokazuje u različitim vremenima, a ono što je još važno reći to je da je crkva, da je patrijarh Irinej imao tu prednost što je ustao, što se pobunio ili što je ustao u odbranu protiv nepravdi, protiv otimačine. Znači to što se događalo u Crnoj Gori, što je tadašnja vlast namjeravala da uradi, to je upravo bilo to. I onda je bilo ipak lakše da građanima i da tom svetu objasniš da nije to samo pitanje duhovnog stanja, odnosno duhovnog opredeljenja, da li si verujući ili nisi. Nego negiranje istorije, negiranje naroda. To je u biću jednog čovjeka. Kad se tu dodaje šta dimenzija tako nepravde i otimačina, onda je to zaista bilo nešto. Ali to je sve trebalo prepoznati, sve je trebalo uobličiti i sve je trebalo sprovesti na način da ne bude nasilja. A osim te izjave koje su bile kategorične, on je bio blag čovjek, tolerantan i izbjegavao je javne sukobe. Pa jeste, imali smo prilike da ga upoznamo, verovatno mislimo tako i ovako privatno. I zaista to je jedan od najznačajnijih, mislim, trenutaka moje novinarske karijere kad sam bio primljen kod njega na čelu jedne delegacije iz politike i kad smo ostali bogami sat vremena u jednom razgovoru potpuno neformalnom i potpuno drugačijem nego kada se govori zvanično za medije. Meni se obraćao kao gledalac televizije i govorio da ipak bi trebalo da vodim računa šta govorim na televiziji. To ipak je televizija. Kaže, dobro, kaže, nije sve za televiziju. I to je tako. A ja sam naivno verovao da sve što na um, to na drum. Ti si sa Željkom Šajnom objavio intervju sa Papom. To je jedini ozbiljan intervju koji je
za srpsku javnost bilo koji papa dao. I nagoveštavalo se da postoji mogućnost da papa poseti Beograd. To je želja Vatikana odavno. Državne vlasti su uvek bile za tu akciju, međutim, Patrijaršija je bila protiv. Govorilo se da on mora da ide u Beograd preko Jasenovca. Ovo je jedan neobičajen papa. Papa koji je rekao da je Patrijarh Irinej veliki patrijarh. U tu rečenicu upotrebio. Prihvatio argumente Srpske pravoslavne crkve, nešto nečuveno i nezabeleženo u istoriji Vatikana se desilo, da Stepinac nije proglašen za sveca i papa je slegnuo ramenima, sam Bog će odlučiti da li će biti svetac. Pa jeste, mislim, oni su bili u prijateljskim odnosima, koliko su ustali, tako da... Da sad znamo, inače, šturih izjava koje stižu iz Vatikana, ali to je bilo interesantno na kraju posle tog intervjua sa papom. Usledile su neke zakasnele reakcije. Dakle, kad kažem zakasnele, pred svega to mislim na ono što se čulo ili što je napisano i izrečeno u Zagrebu, gde je ta poseta stavljena upravo u taj kontekst kao jedan od elemenata ili jedan od segmenta te cijele politike. Evo Zagreba, Jutarnji list i Osim listu su najavljivali posetu pape Beogradu. I da je upravo patrijarh Irinej taj čovjek koji će prelomiti. Pa jeste, ali onda su se obrušili na papu i svašta mu to ispregovarali, pa su sledili veoma žustri odgovori i kritike takvog jednog, mogu slovno kažem, pomračenog uma koji u svemu vidi neku teoriju zavere i naravno da ovaj papa je crveni papa, kako ga već zovu, je li tako, da je potpuno narušio tu viševekovnu politiku Katoličke crkve i Vatikana i tako, mislim. Ja mislim da su se malo osetili ugroženim kao država koja je uvek bila na krilima te katoličke crkve. Uvek je... Evo vidimo da i kad je Tuđman dolaze na vas, uvek je taj Kaptol odlučivao za koga naroda glasa. I ta sugestija je, kao što posle Tuđmana, kad su zgroženi privatizacijom, otimačinom, idejom da cijela Hrvatska postane vlasništvo 200 porodica koje otimaju sve pred sobom, sugestija je bila da se to promeni i zato su ljudi glasali za socijaliste. I nekoliko puta je tako bilo. Jeste, i onda, eto, jednom ovaj papa daje intervju jednom mediju u Srbiji, da ne koristim one epitete i one odrednice koje uvek sleduju kada ti ekstremistički krugovi iz Hrvatske govore o Srbiji. I stvarno je bilo to veliko iznenađenje, ali šta znam, mi zaista tada nismo uopšte razmišljali o tome da smo deo nekog takvog projekta ili neke zavere ili pokušaja da se nametne... Papa ne daje intervju slučajno. Pa ne daje, naravno, slučajno. Ne, velike su tu bile igre. Ruski patrijarh se video sa papom, ali istina na neutralnom terenu na Kubi. Bilo je sugestija iz Moskve da se i naš patrijarh vidi sa papom, ali ne u Beogradu, nego negde u nekoj trećoj zemlji. Govorilo se da ruski patrijarh je uvek bio brana da papa ne dođe u Srbiju. Evo i prošli patrijarh Pavle II. Je za Uskrs 99. je najavljivo da će on doći u Beograd i prekinuti NATO bombardovanje. Postala je takva ideja. Međutim, niko u Srpskoj pravoslavnoj crkvi nije u to vreme smogao snage da to prihvati. Niko nije, Milošić nije mogao bez crkve da to... Pa dobro, mi samo zaboravljamo jednu činjenicu da kada govorimo o crkvama i njihovim politikama, da godine ništa ne znači da protok vremena je sasvim drugačiji, da se drugačije meri i da njima... Hiljadama godina, tako da... Tako da, ovo je... To će se sigurno desiti. Hajdemo da vidimo i da čujemo s tim da smo videli, evo, prethodna tri dana u Srbiji, na koji način su se sve naši sugrađani, naš narod oprostio od svog voljenog patrijarha. Da vidimo kako je, evo, Antoni Kovačević na Skype liniji u ovom trenutku, da vidimo kako su naši ljudi u dijaspori širom sveta, da kažem, odali počast patrijarhu.
Antoni, da li se čujemo? Dobro jutro. Svi se zahvaljuju Patrijarhu kako je on bezbolno rešio sukob koji se pojavio ponovo u Americi. Ovde su bile i teške reči i komentari koji su bili maliciozni. On je došao i shvatio da su vladike u Americi bile u pravu jer su oni hteli crkvu da prilagode američkom i načinu života i američkim zakonima i da oni nisu uradili nikakav jerez. Upravo tako, Mariću. Sukoba zapravo nije ni bilo. Veštački sukob su praktično izazvali beogradski mediji pod uticajem jednog uticajnog vladike. Patrijarh je to kao mudar čovek vrlo brzo zaključio, tako da je njegov susret sa vladikama američkim protekao, svi znamo kako, da su ti problemi navodni rešeni vrlo brzo i da je Patrijarh shvatio da je ono kako je promenjen ustav eparhija američkih promenjen isključivo iz razloga ovdašnjih zakona. Znači, nije bilo pokušaja da se te eparhije odcepe kao što su mediji izveštavali, a radilo se samo o tehničkim stvarima, o, da kažem, usklađivanju ustava tih eparhija sa američkim zakonom. Kako su Srbi u Americi ispratili Patrijarha? Pa Srbi, američki, konkretno ovde u Čikagu, u svim crkvama, su održane molitve za upokojenje duše našeg patrijarha. A moram priznati da su Srbi bili malo razočarani na načinom na koji je javno saznala o smrti patrijarha, a svi znamo kako se to desilo na društvenim mrežama sa Instagram profila predsednika Vučića. Srbi u Americi, a ja lično ne smatramo da je to najbolji način da naš narod verni sazna o smrti njegovog verskog i duhovnog poglavara. Danas Srbi uglavnom komentarišu ono što sledi, ono što će biti aktuelno i narednih dana, a to je izbor novog patrijarha. Ja ne znam da li je u Beogradu već počela diskusija i da li i koliko mediji se time bave, ali evo jedna televizija koja nema veze sa crkvom juče je predložila svog kandidata za patrijarha. Koji se istina bavio medijima. Ko je predložio svog kandidata? Jedna televizija koja je po svemu protiv Boga i protiv crkve, ona je izložila svog kandidata. Ali dobro, u Beogradu je sve moguće. Dobro, ja ne bih nikoga nazivao protivnikom crkve, niti pravio takvu neku crno-belu sliku. Očigledno da mediji u Srbiji, kao i političari, imaju nekakve svoje interese u sinodu i u saboru crkvenom i svakako da svako od njih ima neke svoje favorite i neke ljude koje bi želeo da vidi na čelu crkve. Sreća pa je sistem izbora patrijarha u Srpskoj pravoslavnoj crkvi takav da se na kraju, u onoj konačnoj fazi, kada se izbor svede na tri kandidata, odlučuje, ajde da kažem tako, Božja volja i teško da neko tu može imati uticaja, osim ako taj neko ne obezbedi da sva tri kandidata budu, da se politički izrazim, sa njegove liste. Šta se dešava? Da li je Donald Trump prihvatio poraz? On nastavlja i dalje da osporava rezultate izbora, sudovi presuđuju protiv njega, ali on se žali. Sudovi presuđuju protiv njega, ali postoji jedna stvar o kojoj mediji uglavnom ne izveštavaju. I pored tih negativnih sudskih odluka, na svaku od tih odluka, s obzirom da su u pitanju federalni zakoni koji se tiču izbornog procesa, a njegovi advokati imaju pravo žalbe i svi ti procesi, vrlo je verovatno da će na kraju okončati na Supreme Court, na Vrhovnom sudu Sjedinjenih Američkih Država, i tek sada zapravo vidimo koliko je ta bitka za izbor Amy Coney Barrett u Vrhovni sud Sjedinjenih Američkih Država u predvečere samih izbora bila bitna, jer u ovom trenutku predsednik Trump u Supreme Courtu ima vrlo nadmoćnu prednost
a od 9 sudija, 6 sudija su na njegovoj strani, tako da ukoliko svi ti procesi na kraju završe na Vrhovnom sudu, velike su šanse da će on te sporove dobiti. Samo je pitanje kako će i na koji način reagovati američka javnost koja u velikoj meri kreira na mas medijima. Svi znamo da u pozadini te priče se krčka nešto što liči na nasilje i nešto što sluti da bi Amerika mogla da doživi nešto puno gore od onoga što se dešavalo proteklih meseci na njenim ulicama, kada su gorele zgrade, goreli biznisi, ubijani ljudi. To je nešto zbog čega Amerika danas strahuje u ovom izbornom procesu koji još uvek nije okončan. Mariću, ti se verovatno upozna da je glasanje u Džordžiji, tačnije ne glasanje, nego ponovno sabiranje tih glasova koje su stigli poštom, već određeno i naređeno od strane guvernera Džordžije. Nešto slično se u ovom trenutku dešava u Nevadi. Pitanje je da li će do te odluke doći. U svakom slučaju, primetno je da Trumpovi advokati na čelu sa Rudijem Giulianijem, legendarnim gradonačelnikom Njujorka, ne odustaju. Na pitanje koje su ovde samo retki mediji preneli, na pitanje na konferenciji za štampu koju je držao Trumpov tim advokata, da li će eventualno nasilje ih možda pokolebati da teraju dalje sa sudskim procesima, Rudy Giuliani je izjavio da oni neće dozvoliti nasilnoj hordi da ugrozi demokratiju koja je stvarana 230 godina. Tako da nas očekuje vrlo neizvesna jesen i zima u Americi. Antonije, hvala ti. Hvala najlepše. Čućemo se ovih dana da vidimo da li se nešto promenilo. I čekamo taj 4. novembar da vidimo da li će to biti neka tačka koja će se nešto znati. 4. novembar je prošao, čekamo sada 14. decembar, izvinjam se. Ne, ali ništa nije rešeno na izborima, pa ćemo vidjeti da li će na sudu. Decembar, kako brzo vreme prolazi, Žarko, šta je ovo? Hvala. Ti smo si već u decembru. Ne, ja sam još, korona nam je pojela vreme, neki su još u martu, nažalost, shodno ovim okolnostima. Svašta se dešava. Šta očekujete zaista da će se dogoditi u Sjedinjenim Američkim Državama? Kako će ovo sada? Kako će epilog biti? Da se ovo desilo u Srbiji. Da li bi bili bombardovani? Da li bi morali neki lek specijalist da donosimo? Da li bi bile neke vrste sankcija? Mi smo, verovatno svetski šampioni u tome da veoma brzo te neke događaje, da li u daljem svetu ili u bliže okolini, kad je reč o političkim događanjima, pre svega izborima, pokušamo da odmah preslikamo na naš teren, tako da smo neke, na primjer, posljednji primjer su izbori, lokalni izbori u Bosni i Hercegovini, gde su se odmah pojavila pitanja da li tako nešto može da se dogodi u Srbiji. Ne, da li ovo Crna Gora, Banja Luka, sledeći je Vučić, to je ideja, iako su ovde izbori završeni tako kako jeste i Evropska unija je tražila da ne bude bojkota. Verovatno i oni koji su bojkotali izbore sad shvataju da je bolje da su u parlamentu. Jeste, a kad govorimo o Sjedinjenim Američkim Državama, verovatno ima malo zluradosti u komentarima. Mada ovakvih slučajeva bilo, nije ovo prvi put. Pa bilo je, naravno, bilo je s tim što sad je stvarno interesantno da više neko ne spominje termin kada će zvanično biti, jel tako, saopšteni rezultati. Ovo su mediji. Sećaš, Al Gore je mesec dana bio predsednik, pa je onda George Bush mlađi izabran. Jeste, bilo je, ima tu jedan interesantan detalj, valjda kad je Bush mlađi pozvao Gore i rekao, ba ja sam pobedio, ovaj rekao, čekaj, Florida, jer tako bila tad sporna. On je rekao, čekaj, moj brat kaže da sam ja tamo pobedio. On je bio govoren. Nemojte, gospodine Bush, tako baš da pričate. Tako da, tamo je sve dozvoljeno, mislim. I sve je moguće. I sve je moguće, ali ovde, tamo su mediji mnogo moćniji. Znači, žao mi je što nisam bio na čelu tako nekog medija koji može da proglasi izbornu pobedu u Srbiji, a da glasi da ste budu izbrojani. Za razliku od nas, samo nema demant. Ne, prvo su oni objavili nas jedan izabrani, pa sad se zove to projektovani. Jeste, ali imamo stalno nadogradnju neke demokratije. Ali u svakom slučaju se pokazuje da sistem nije dobar, da nije starošan, pokazuje se mnogo rupa, ne samo u tim
glasovima koji su stigli poštom, nego elektronsko glasanje, gleda mi, bilo ipak ranjivo, odnosno taj sistem nije dovoljno bezbedan, tako da zaista biće interesantno, a Trump je vešt u tim... Dobro, biće borbe, to je definitivno, pardon, valjda nije korona. Izgubi glas na Trumpa. Da, izgubi glas. Biće borbe svakako. Ne, ja sam se izolovala od korone, pobegla sam od korone u Fruške terme i tamo korone nema. Nema, i preporučujem zaključano, svima. Ne može da uđe korona. Nema, samo dobro, uživate i mozak i sve. Nego samo sam vam htjela, dakle, borbe će biti de facto, ali postoji neka šansa da dođe do preokreta i da nešto Trump dokaže i da tu postoji neka stvarna pa, mislim, borba. Mislim, kad isključim tu zluradost koju sam malo prespominjao, mislim da nema. A ove razlike su bile ipak i suviše velike da može da se nešto promeni. Biće verovatno drugačije malo broj glasova, ali ne verujem da tu može da se velika razlika ipak. Da se rezultat promeni, ali ako stigne stvarno do Vrhovnog suda, nikad ne znamo kako će sudije biti tog dana raspoložen. Ranije je milion ljudi u Americi glasalo putem pošte, sad je gotovo 100 miliona. A dobro, korona i tamo sve promenila, mislim. Ne, to je velika razlika. Jeste, ali njihov sistem nije savršen i mogući su ovakvi problemi koji se pokazuju. Znači, golubovi pismonoše su rešile američke presičke. Hvala najlepše, gospodine Rakić. Idemo na kratku pauzu, pa se vraćamo u studiju.